Guće ima neki BDSM premium gejeve, brate, fetiš. Šta? Verovatno. Ko? Šta se dešava? Pričamo o gejima, on povraća. Gde sam ja došao u homofobičnu emisiju? Izvini, brate. Ovo nije bilo protiv gejeva, Šta bilo se protiv desilo? samog sebe, brate. Sporaci sebi u ruku, brate. Pomozi drugu, zagrli ga. Ne, sve On okej. mrzi homofobe. Mi smo ili homofobi, on se odmah ispovraća. Čim sam se setio da postoje homofobi, ovdje sam bacio peglu, brate. Tako je! Sebi, Klinika za gej pravo! sebi u ruku, brate, ono. A šta znači, ima onaj mim, kao homofobije, baš gej, buko pušaš drugog muškarca da ti kontroliše emocije. Tako da... Realno, brate. Jel imate jesu ovo komentari? Jesu, brate. Šta kaže ljudi? A, strašno, jezivo. Tebe nešto hejtuju. Pomozi drugu, popuši mu. Tako da, To vas dvojica. ja samo pričam kako je u svijetu. Živote lutalicu, ha, mrzim sam sebe. Zovite princa Banjice, a oni se žale da nemaju ništa. Meni je taj tip zanimljiv. Princ Banjice, ti se sviđa, brate? Zanimljiv mi je, intrigira me. Nešto sam pokušao sam jednom da se svađam sa njim na Twitteru, ali nešto sam bio uplašen. Rekao je da si ga blokirao, ne? Nisam Da, nikog neko ko dolazi na ovu emisiju. On je meni isto rekao, blokirao. neću da pričam za to. Ja sam mislio da je on, da sme da se kači. Ja neću pričati. Da, treba se definitivno dovesti princa, brate, ovo je emisiju. Dobro, okej. Nećemo ga autujemo. Pričinjamo. Ja ništa. Neću da autujemo princa, brate. Aj, joj, brate. Da. A Bukvalno, baš sam kakav je razmišljao. gay life u Novom Sadu? Pa ne znam, ja ovo što znam ove gejeve ovde, to jest spavao sam Ja više sve puta neki gejeve gejev što u znam, zemlju. znam ih preko Narkoman live. Jebu mater, brate. Ne, zašto je to? Ne zato što su generalno gejevi narkomani, nego što si ti narkoman, i onda upoznaš drugi narkomane koji su igrom slučaja gej. Da. Ne znam, sigurno ovog je nekog što radi, brate, u programerskoj firmi, brate. I tako dalje. Pa ja mislim da ih ima i među desničarima, pozamaštvo. To sigurno, a? brate. Da, što misliš o tome? To me zanima najviše. Da, što misliš o tome? Znaš možda neke iz tog sveta da su... Neću da autujem nikoga, ali Da. znam za činjenicu da dosta tih ljudi koji pljuju Pride, pljuju cijelu ovu našu priču, borbu Zapravo za su jednu gej. bolju Srbiju, da su zapravo gej, da se trude da time zamaskiraju, tako da meni je to tužno. Mislim da nek svako bude otvoren koliko hoće, može, to je individualna lična stvar, u to neću da se mešam, da pritiskam nikoga, ali da neko nanosi bol, fizičko nasilje, mržnju da širi, zato što ne može da se pomiri sa tim da voli da puši kurac, to je stvarno... Da, ne, stvarno, pogotovo zato što ti ljudi nisu iskreni prema sebi kao prvo, i onda još kao lažu sve nas, razumeš. Pa oni su prema sebi iskreni, nego prema drugima nisu. Dobro, da, u stvari. Ili šta god. Tako da Možda da, pozdrav ko za... zna u stvari, da. Da ne kažem za koga.